Pravo da vam kažem, uopšte mi se ne ide u teretanu. Pozdrav svima. Danas govorimo o motivaciji za vežbanje. Kako da vežbamo kad nam se ne vežba. Evo u čemu je problem. Naime, zbog čitave ove situacije sa koronavirusom i svega što se dešava sa ekonomijom i svim tim čudima, svima nam je drastično smanjena plata, pa to onako žestoko utiče na zadovoljstvo, na uopšte život. Druga stvar koja se desila, to nije baš urađeno na najbolji način, ali nećemo sada o tome. I zbog toga su dva nastavnika u našoj školi u susednom gradu dali otkaz. Pa i na to. Škola nema drugu opciju nego da mene i Sanju prebaci u taj drugi grad gde možemo oboje da radimo u toj školi, što će se dogoditi za mesec dana. I sad to donosi mnogi probleme sa sobom. Prvo, ajde, iz čita ove situacije nešto izašlo dobro. Sanja će dobiti posao, tako da nećemo biti na finansijskom gubitku velikom. Zapravo bit ćemo u plusu, ako tako gledamo. A druga stvar, ovaj voli da zvoni, ali problem je, eto, što ćemo morati da se selimo, što smo se navikli na život ovde, što nam je stvarno super na ovoj lokaciji. Posao mi je na 2 minuta, svaka prodavnica mi je na 2 minuta, teretana mi je na 2 minuta. I sad svega toga moramo da se odreknemo. Zbog, eto, nekih okolnosti. I to je velika promjena za nas. Stan nam se ovaj sviđa, jednostavno, jako velik stan, jako jeftin za tu veličinu, zato što je ovo relativno mali grad, stara zgrada. I sve te neke promjene koje nismo očekivali, ali su se ipak dogodile, ipak će se dogoditi. I sad to jako loše utiče na psihu. I sinoć imao problema da zaspem, što mi se nikada ne dešava. Uvek ležem u isto vreme, uvek se budim u isto vreme, ali eto, sinoć nisam mogao. I kada sam konačno zaspao, pošto Sanja i ja na smenu spavamo s Natašom, sinoć je bio moj red. Nataša se probudila usred noći da se okrene i udarila je glavom o ono ivicu prozora, šta je već, ne znam sad kako se to zove. Pa je plakala jedno 5 minuta, ja sam se razbudio i naredno 2 sata sam tako ležao, gledao u plafon, radio razne kalkulacije, šta sve već može da vam padne na pamet kad dolazi do takvih promjena životnih. I nakon toga, inače ustajem svako jutro između 5 i 6, sam se budim već neko vreme, ne koristim ni alarm ni ništa. Ali jutro sam se probudio u 7. Prvo što me Sanja pitala je bilo što je tako grogi. Tako da očigledno loše izgledam, loše sam se proveo noćas. Osjećam se jako slabo. Uopšte nisam motivisan. Uopšte mi se ništa ne radi. Sve u svemu loša neka psihička promjena. I loš taj uticaj. I pravo da vam kažem, uopšte mi se ne ide u teretanu. I o tome sam baš razmišljao pre... Ajde, ostavit ćemo ovo ovde da nađemo karticu. Ne ide mi se u teretanu, ne vežba mi se, ne radi mi se ništa. Jednostavno, nije mi baš ni do čega. Jedan od razloga zašto mi se ne seli je što sam pre 15 dana uplatio godinu dana teretane, dobio 2 meseca gratis, imao sam još 2 meseca, znači imam 16 meseci teretane ovde,
koje više neću moći da koristim. Morat ću to ili nekom da dam ili da prodam ili... Dok je Sanja vežbala kod kuće danas, krenula im senici da radi, ja sam probao jedno pola sata razmišljajući da li da idem u teretanu, da li da ne idem, šta da radim. I na kraju sam bio rekao Sanji tipa neću danas da idem u teretanu, razlozi su to, to, to i to. I onda sam shvatio da su to samo glupi izgovori. Bolje otići, bolje uraditi, čak i kad vam se ne ide, čak i kad vam je teško, otiđi, odradi to. Uradi nešto u toku dana čime ćeš biti zadovoljan i mnogo će ti biti lakše da izguraš dan, posebno kad imate probleme koje niste mogli da predvidite i stvari na koje ne možete da utičete. To je ono što nekad ljudi kažu, ko hoće nađe načina, ko neće nađe izgovor. Ja sam danas našao 3 izgovora, da ne idem u teretanu ili više. Mislim, dovoljno je jedan da imate izgovor da ne odete u teretanu, ali sam na kraju odlučio idem, pa šta bude, idem. Samim tim što sam došao, već se donekle bolje osjećam, ali i dalje je to onako sranje. Definitivno se isplati doći u teretanu kad vam se ne ide. Osjećam se jedno 10 puta bolje. Vreme je da se opet tuširam, definitivno. Ali nisam se pokajao ni jednog trenutka zato što sam došao. I to je ono što ćete često čuti u životu. Ljudi se više kaju zbog stvari koje nisu uradili nego zbog stvari koje su uradili. Tako da kada imate nekih problema, bilo kakvih, i ako tražite u tim problemima izgovor da ne uradite nešto drugo, uradite to po svaku cenu i nećete se pokajati. Nema šanse. Ovo važi za teretanu, važi za bilo šta drugo da radite u životu. Ako nađete izgovor, nećete uraditi, vrlo je lako naći izgovor. Ono što je teško je doći kad nemate motivacije, ali isplati se, definitivno se isplati. Idemo dalje. Nema lifta i penjamo se na 7. sprat svaki dan, tako da ova 3 sprata što nemam nameru da spenjam ako ne moram. Ili da se spuštim. Mogu vam reći bez ikakve dileme da je ovo jedan od najboljih treninga koje sam imao u poslednje vreme.